pratiš Dalilu, znaš da je umeđu vremenu postala i voditeljka. Mi se ne pratimo na Instagramu. Da, možda si vidjela po portalima, pojavila se informacija da je voditelj. Pa dobro, na toj televiziji, ko je još neko je postala voditelj? Tara. Šta da kažem? Drago mi je zbog toga. Ja nisam imala lepo mišljenje u prošle sezoni vezano za Dalilu. Sada mi je drago da se devojka izborila. Brate, jeste da pravi probleme gde problema nema, ali druže, to je Dalila. I brate, jaj, kako je druža. I jednostavno, mislim, hoću da dočaram situaciju. Izašlo je sve na pozitivne, izašlo je sve super, izašlo je sve, znači, došlo je kako god nju ljudi, možete samo da pričate. Da pričate sad o njoj. Ja koliko sam isto bila ogorčena i mislim ogorčena u smislu tog nekog... Da, pa svi su osuđivali taj čin koji su desili. Naravno, ali ja nisam to totalno osuđivala. Jesam bi imala te neke, ali nisam je totalno osuđivala, znajući iz prethodnih reality. Ona je bila jedan od mojih najboljih prijatelja. Do jednog trenutka kada ja nisam izašla sam, znači normalno. Sa nekim procentima su ljudi, zna ona već, mislim, naša gošća, druga u kojoj ja li to reč, nameštenim. I samim tim, ja tu ženu razumem, ali s jedne strane, s druge strane, mogu da je čestitam u uspehu. Ona također mora dosta da poradi na sebi. Iako ona izgleda, naravno, svi smo na social media, ono, kao na Instagramu, srećni, beričetni, itd. Idi, druže, ti na moj YouTube kanal da vidiš kako plačem za ovim, kako urlam na ovo, kako se nerviram, kako priznajem šta i kako u mom životu, kako priznajem. Nisam kupila, ja sam se ovo, nisam ubila se ovo. Helen, idi ti na moj YouTube kanal da vidiš pravu ispovest, ne da vidiš tu lažnu sreću, ne da vidiš tu lažnu... Ajde da vidiš i pravu sreću, jer kod mene se osjeća, kod mene se osjeća jednostavno ja kako se osjećam to i radim, šta mislim to i kažem, tako da, ajde. Da, Maja Marinković, kako nju gledaš, da li će sezonu 5, sezonu 6, sezonu 4, 3, 2, 1... S kim si, takav si? Što znači taj reč? Šalim se, naravno. Ne šalim se, bre, uopšte se ne šalim. Maja Marinković je mene jako razočarala. Mislim, Maja Marinković, ja sam imala sukup sa njom u Zadruzi 2, naravno. Dobro, ja sam gledala bilo koga da nađem tu, da napravim okršaj i da samo izletim, jer sam dobila spoljne informacije od obezbeđenja, koje kasnije, nažalost, Miljan je priznao, dobilo, mislim, nažalost, ne znam da li je nažalost ili kako, već dobilo otkaz ili šta već, da mi mama nije dobro. I od tada ja sam se izvinjela, ja se uvek izvinim, čak i Nadeždi Dragoj Biljić, s kojim sam imala okršaj u Zagrebu 1, čak i Tari, to moram da priznam javno, napisala sam mi poruku, ne moram na meni da odgovori, šta je dete, mislim dete, 40 kila, ja, njeno, to mi meni iznerviralo, ja umem da se izvinim. Ali sa Majom sam pričala čak i o nekim ženskim stvarima, ako me razumeš, sutlijaš i tako dalje, pred ulazak u Zadrugu, ne znam nija kada je bila s Mladenom Vuletićem, ja ne znam ta devojka s kim nije bila, ali dobro, ja ne mogu da je morališem, ne, mislim mogu da je morališem što se tiče raskidanja brakova, mogu da je morališa što se tiče. Mislim, ja ne znam, na njihovom tamo kanalu ne postoji ni jedan, jer je sve, naravno, ali bilo je možda dva. Simbolič. Ja ne mogu da kažem. Čisto se zapljune, da se desu. Da, dobro, jedan se nije ni video, jer je bio sa gospodinom Jacksonom, ono, već ceo, zbog toga smo postavili kamere i svi su bili ljuti na nas, mislim, Bože sačuje. Mada imaju kamere i one druge, ali dobro, sada, Bože sačuje. Pozdrav se, Jackson. I samim tim, mogu da je morališan što se toga tiče. Mislim, morališan, da kažem, brate, ja to nikada u životu ne bih uradila. Majke mi moje, rođene ljudi, ako nešto znaju, znaju. Znam neke stvari koje je radila s polja, sa svojom najboljom drugaricom, trojke na nekom eminentnom rođendanu. Bukvalno trojka. Pa,
sa njenom najboljom drugaricom, njenim dečkom i ona sama. Pod nedozvoljenim supstancama. Juju. Da, da. Drugo, njena najbolja drugarica je naravno poznata ko, kakva je, šta je, zavedena je tamo u policiji. Ali opet, opet vedi kao stari zanat, tra-la-la, tra-la-la. Jer ja volim kada je nekog i šta god, ali da je eto, kao što sam malo pre rekla za Dalinu. Ali Majo, ne razume. Ni u tri univerzuma neću razumeti. Kao što sam rekla u emisiji, Bože, oprosti, meni je otac umro. Mm-hmm. Ali da moj otac dođe, mi smo prvom sve čovjek ne bi dozvolio u životu. Ali da moj otac dođe u emisiju i da, ne znam, priča sve, ne znam, sad obrći priču na 50 puta, i samo jednom trenutku da vidi na ovoliko, na ekranu, ja ne znam koja je ona veličina, 5 sa 5, kako se ja džiđi-riđi sa tamo nekim koga si do juče pljuvao. Pa mi vidi, ja bih preskočila ogradu. Mm-hmm. Mislim, naravno, ona to ne zna, ali dobro, to radi svaki dan, to radi, ne znam, pravi dete, što sam čula. Mislim, bože me te sačuva, vidjet ćemo kada bi ušao gospodin Filip, car, šta će se desiti. Ali njeno ponašanje, mm-hmm, grebanje, ono, očiju, šta radi, šta su ti odli? Svaki muškarac oči, jedini čovjek koji uspio da smjeri jeste cica, čorba, ono za čorbu. I ovaj, ali šta ona ljudima, šta ona ima muškarcima radi za... Ona, ja sam najbolja riba, ja sam ovo, ja sam ona, ja sam ono, slušaj me dušo. Ja kad si na rečima, najbolja riba. Najbolja riba svom dečku ne bi ljubomorisala, ako zna da je najbolja riba. Mm-hmm. Zašto se pronalaziš ako ti neko kaže da si prostitut? Što imaš sljedeće? Znaš, nešto što je istina, okej. Okay. Ali, zašto se pronalaziš ako to nije istina? Mm-hmm. Samo kažeš, odmahneš i to je to. Tako da, ona i tekako nije sigurna u sebe, psihički nije stabilna, ona treba da ide na lečenje, ona nema pravi život, ona ima život u realitiju, gdje je dobila krila u dvojici kada je nam Marku nabila valjda onu šta je mu na šerpu na glavu. Tu je postala senzacija, znamo svi ono, neka radi na sebi fizički, ali psihički, ona i tekako je prazna, neispunjena, emotivno nestabilna i moram da kažem da ona psihički tekako ima da radi na sebi kao što i ja imam, kao što i svako od nas, jer na sebi uvek ima postala sraza. E, ovom rečenicom završit ćemo ovaj deo razgovora, ali pošto se bilo u medijskoj legali, vrlo brzo, ali medijskoj legali, idemo, Jaša. A Jaša. Nastavljamo razgovor vrlo brzo, uskoro, a hvala na ovom delu razgovora. Hvala puno, Ivane, i hvala puno svim tvojim pratiocima. Naravno, šerovat ću na svoj profil da idemo malo še. Idemo, brate. Ljubim vas. Ćao, ćao. Ćao.